Početak godine, vreme i kada se raspisuju brojni javni pozivi i konkursi, i to je jedna od tema razgovora sa pomoćnicom gradonačelnika Pirota Milicom Golubović. Milice, hvala na vremenu, i kada govorimo o javnim pozivima i konkursima, dva su već završena, odnosno rok za dostavu projekata je završen. To su konkursi u oblasti za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja, ali i oni koji se odnose na stipendiranje studenata. Tako je. Kao i svake godine, Gradska uprava Pirot početkom godine raspiše izvestan broj konkursa koji su predviđeni za ovaj period godine. Tako smo raspisali 7 konkursa koje ste pomenuli. Dva su završena, 5 su još uvek aktuelna. Napomenula bih da 4 od tih konkursa se odnose na sufinansiranje i finansiranje projekata udruženja građana koje se odnose na javni interes grada Pirota, dakle različite oblasti koje mogu konkurisati udruženja građana. Koje su te oblasti? To su različite oblasti, dakle imamo i socijalnu zaštitu, imamo i poboljšanje položaja dece, dakle kroz lokalni akcioni plan za decu, imamo, dakle bavimo se i mladima, omladinsku politiku, zaista sve oblasti koje možemo zamisliti su predviđene sa ova 4 konkursa. Ukupna vrednost, ako bih mogla da kažem, za sve ove konkurse je 11.150.000. Pozivam sva udruženja građana koje su zainteresovane da konkurišu, da pogledaju na sajt grada Pirota ove konkurse. Oni su bili blagovremeno i objavljeni u listu Sloboda, tako da se mogu upoznati sa sadržinom, i ukoliko smatraju da mogu realizovati izvesne projekte, pozivam ih i da konkurišu. Do kada su otvoreni ovi konkursi? Različit je period. Evo, na primjer, pomenuli smo i lokalni plan akcije za decu. Uvek imamo poseban konkurs za ovu namenu, jer smatramo ovu temu jako bitnom. Vrednost ovog pojedinačnog konkursa je 2,5 miliona dinara, a otvoren je, na primjer, do februara meseca. Najbolje je da pogledaju oni sami. Ukoliko imaju nekih nedoumica, naravno uvek mogu pozvati odeljenje van privrede kako bi dobili dodatne informacije. Kako je interesovanje bilo do sada? Lokalni plan akcije za decu jedan je od, ajde tako da kažemo, dokumenta, ali i strateških ovih aktivnosti po kojima se Pirot izdvaja u celoj Srbiji. Tako je, mi imamo lokalni akcioni plan za decu već duži niz godina i revidirali smo i prethodni, tako da je ovaj aktuelni, i borimo se da i kroz budžet i realizaciju izvesnih projekata ostvarimo što bolji položaj dece u Pirotu. I svaki put bude puno zainteresovanih i udruženja građana koje zajedno sa gradom realizuju brojne projekte i u školama i u predškolskoj ustanovi, ali i u okviru njihovih udruženja, sa ciljem da dečaci poboljšamo položaj. Pomenuli smo malo čas ove konkurse koji su završeni. Jeste li zadovoljni brojem prijava? Koliko je bilo okvirno prijavljenih projekata za ovu oblast javnog informisanja? Imali dovoljno zainteresovanih studenata? Uvek imamo čak i više zainteresovanih što se tiče projekata koje se odnose na javno informisanje. Komisija će u narednim danima zasedati i odlučivati o ovoj temi. Mogu da kažem da je ukupna vrednost ovog projekta 29 miliona dinara, koliko se finansiraju, dakle, mediji koji se odnose na javno informisanje za grad Pirot. A pomenuli smo i finansiranje novih stipendija naših studenata koje su po evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje deficitarne na teritoriji grada Pirota. Mi smo odabrali 5 novih profesija budućih, ako tako mogu da kažem, koje bi se finansirali, i ove godine imamo situaciju da čak imamo manje prijavljenih. Dakle, mi smo objavili za 14 novih stipendija, imamo i prethodnih, dakle, ukupno smo trebali da imamo 38, ali ove godine izgleda da ćemo, nažalost, imati manje prijavljenih, ali komisija će zasedati i po ovom pitanju u narednom periodu. Ono što nas takođe čeka je objavljivanje konkursa za jednokratne studentske pomoći. Dakle, gledamo da, pored toga što stipendiramo deficitarna zanimanja, da na neki način pomognemo svim studentima koji ostvaraju ovo pravo kroz jednokratnu studentsku pomoć. Koja su to deficitarna zanimanja? Pomenuli ste sada 5 profesija na koje
koje se odnosi ovaj konkurs, koje su to zanimanje? Profesor matematike, profesor fizike, ove godine smo raspisali i za diplomiranog inženjera građevinarstva i uglavnom fakulteti koji se odnose na budući IT sektore. Ono što je takođe interesantno, a tiče se vašeg rada, odnosno rada gradske uprave, ali i vas konkretno s obzirom na to da ste i koordinator grada Pirota za saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, u toku je prva faza rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot i to je zaista jedan kapitalni projekat kada govorimo o infrastrukturi na teritoriji grada. Kako protiče ovaj posao? Mi smo uveli u posao, dakle, izvođač radova je počeo sa svim neophodnim radovima 23. decembra. Malo je nezahvalno što je to u zimskom periodu, pa to iziskuje možda različitu dinamiku radova. Imali smo i situaciju da je opšta bolnica Pirot i COVID bolnica, pa smo dinamiku radova prilagodili tome, pa su krenuli pobudima, ako mogu da kažem, zgrade. Ali sam ja zadovoljna trenutnom dinamikom radova, izvođač je naručio sve što treba od materijala, tako da verujem da nećemo imati produžetak ili nećemo imati veći produžetak radova. Rok za završetak je 200 dana od dana uvođenja u posao, tako da su rokovi počeli da teču. Sticajem okolnosti je zaista zimsko vreme, neki radovi ne mogu da se jednostavno na minusu da rade, ali imamo svakodnevnu komunikaciju i sa izvođačem i sa svim nadzorima, kao i sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Ovo je zaista jedan od kapitalnih investicija i ono što nas čeka u narednom periodu je izrada projektne dokumentacije za drugu fazu, koja će biti jako zahtevnija, tako da ovih dana pripremamo projektni zadatak i daćemo predlog gradskoj upravi da uvrsti u rebalans budžeta i finansije za projektovanje druge faze, zato što je to jako zahtevno i iziskuje puno vremena. Sad kada kažemo prva faza, druga faza, kada je reč o radovima u prvoj fazi, oni se odnose na radove na polju, odnosno spoljašnje radove, da li su radovi u drugoj fazi konkretno samo na unutrašnjosti zgrade ili ima i dalje, ili će biti i dalje radova na fasadi, da tako kažem? Prva faza se odnosi na energetsku efikasnost i dobro što je tako jer sticajem okolnosti u periodu COVID-a ne bismo ni mogli da takvu vrstu rekonstrukcije izvršimo u tom periodu. Dakle, energetska efikasnost i izmeštanje solarnih panela na parkingu bolnice, dakle, neće više biti na onom ravnom krovu, nego će biti izmešteni, ali i priprema petog sprata. Peti sprat u opštoj bolnici Pirot do sad nije korišćen, a planiramo da ga stavimo u funkciju i da pripremimo jednostavno bolnicu i za tu drugu fazu, kako bi mogli pacijenti i da se sele sa sprata na sprat, znači da koristimo i taj peti sprat. Naravno, cilj nam je da najpre pacijenti, ali zaposleni u bolnici nemaju nikakvih otežavajućih okolnosti prilikom rekonstrukcije bolnice. Dakle, ovo je samo jedan od projekata. Koji projekti su još izvesni? Pomenuli ste i sami pre par minuta da ste konstantno u kontaktu i na vezi sa predstavnicima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Da li to znači da su već izvesni neki novi projekti? Prioritet, sticajem okolnosti COVID, opet da pomenujem, je opšta bolnica Pirot. Zato smo počeli sa rekonstrukcijom bolnice. Pre opšte bolnice Pirot grad je potpisao ugovor i za rekonstrukciju gimnazije i za izgradnju fiskulturne sale škole Mladost. Nažalost, ovo je trenutno obustavljeno zbog aktualne situacije, ali se mi nadamo da ćemo opet potpisati ugovor i krenuti u rekonstrukciji. Mi imamo sve spremno, čak i građevinske dozvole, kompletnu dokumentaciju koja je odobrena sa njihove strane, tako da samo čekamo zeleno svetlo i spremni smo da krenemo u ovu rekonstrukciju, a uporedo sa tim, s obzirom da zaista puno vremena je potrebno kako bi se odradila dobra projektna dokumentacija, mi smo samo inicijativno krenuli i sa izradom projektne dokumentacije za školu Vukaračić. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.
Dakle, čuli ste nekoliko konkursa, aktuelno je što se tiče nevladinih organizacija, a radovi rekonstrukcije zgrade opšte bolnice prve faze za sada se odvijaju neometano, odnosno u planiranom dinamikom prema rečima pomoćnice gradonačelnika Milice Golubović.